Još sam bio, sasvim mlad, neke barske ptice sam lovio tad, lovio tad, lovio tad, lovio tad. Kad je došla da se kupa, lepa protina či, nije znala gde sam ja, da je gledam krišom kroz trsku i šaš, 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 a preko reke noć je pala kao plašt, mesecija nad vrbakom. Zvezde, zvezde, zvezda, roj, i kapi vode, kao biseri, kao biseri, kao biseri, kao biseri, kao biseri, što se tlucaju svud po njoj. Evo ako. Boluje stari limun. I leži u bolnici, razumeš? I dajde mu sin da ga vidi. I pita doktora, doktore, ima li mu nade? Tandoori chicken. Što bi rekli Indijci? Beautiful chicken, everybody padeva chicken, everybody want to eat a chicken. Oj, krmačo, ajde se oprasi, pa ti lolu od dugova spasi. Mala moja, imaš li bombonu da izlečim malenu koronu? Muž, žena, vode ljubav. I kako ne vode ljubav, mačak pored kreveta neki tu. I samo se čuje, mjau, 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 mjau. Ovaj više ne može da izdrži, kaže ženi, izvini, kaže, molim te, sunca, moram da ovog mačka izbacim napolje. Uzme mačka, otvori vrata, izbaci ga u dvorište, vrati se, mačak pored kreveta. Mjau, mjau, mjau. On ne može više da veruje, znaš, uzme onog mačka, otvori fino, izbaci ga u dvorište, vrati se, mačak pored kreveta. Mjau, mjau, mjau. On uzme mačka, otvori vrata, izađe kroz dvorište, otvori dvorište, izbaci mačka na ulicu, onako, go, vraća se nazad, mačak pored kreveta. Mjau, mjau, mjau. Kaže ženi, izvini, kaže, molim te, ovo moram drugim. Uzme mačka, stavi ga u auto, odveze ga van grada, uđe u šumu, izađe iz auta, ide šumom, ide, ide, ide. Dođe na neki proplanak, ovako na onaj proplanak, dole neka litica onog mačka, evo ti, sve ti jebem. Baci onog mačka niz liticu, međutim, ne može se vrati. Šta da radi, izgubio se, zove ženu na telefon. Ženo, je se vratio mačak? Jeste, daj mi ga na telefon. Dunu vetar i odnese zrno peska jedno malo. I takve se stvari dese, zrnce tu se nije dalo. Vrtelo se dugo, dugo, letelo je puno, puno, vetar mu se stalno rugo, iznova duno, duno. Jadno zrnce nije znalo da je sreća iznenadna. Na moje je srce palo i nestade vetra hladna. Od tada mi mnogi kažu, voli mene, baš je briga. Što u srcu imam plažu? Mom zrncetu razvi briga.